Genijalne ideje i talent čuvenog slikara i pronalezača vekovima zbunjuju laike i naučnike širom sveta, koji još uvek nisu uspeli da rasvetle odakle potiče njegovo nadahnuće, od Boga ili vanzemaljac. Evo i pet misterioznih činjenica o Da Vinčijevom kodu. Knjižare su poslednjih godina prosto preplavljene knjigama i brošurama čiji autori se bave teorijama zavere i sugerišu da je Leonardo da Vinci bio vođa tajnog društva i da je u svojim umetničkim delima sakrio tajne kodove i poruke. U tim tvrdnjama idu čak dotle da ističu kako je do pronalazaka koji su bili vekovima ispred vremena u kojem je živeo dolazio uz pomoć uzvišene vanzemaljske vrste. Šta je od tih nagađanja istina? Leonardo je ostao zapamćen kao veliki slikar, naučnik i pronalazač, ali izgleda da je on već vekovima čuvar najvećih tajni čovečanstva. Činjenica je da je Leonardo često koristio šifre i kodove. Njegove naučne beleške napisane su nazad i mogu se čitati u ogledalu. Predstavlja se takođe da bi neki od njegovih vojnih pronalazaka bili i suviše moćni i destruktivni ako bi završili u pogrešnim rukama. Prema drugoj teoriji, Da Vincija je plašila mogućnost da crkva dođe do njegovih skripti suviše progresivnih za vreme u kojem je živeo. On je gotovo do najsitnijih detalja projektovao helikopter, podmornicu, ronilačko delo, oklopno vozilo nalik današnjem tenku i robota koji je mogao samostalno da se kreće. Tek pet vekova kasnije, tehnologija je dovoljno uznapredovala da bi njegove projekte mogla da sprovede u delo. Istraživači koji su bili skeptici tvrde da je Leonardo tehniku obrnutog pisanja koristio iz prostog razloga što mu je tako bilo lakše. Bio je naime levoruk i za njega je pisanje unazad bilo jednostavnije nego dešnjaku. S obzirom na to da se obrnuto pisanje moglo jednostavno dešifrovati čitanjem u ogledalu svoje najdragocenije tajne, Leonardo je čuvao u kritepsu. Ova reč označava cevčicu sastavljenu od prstenja sa ugraviranim slovima alfabeta. Kada se prstenovi nameste pravilno tako da formiraju lozinku, poklopac kripteksa može da bude uklonjen, a komadić papirusa obmotan oko bočice sa sirćetom bezbedno izvađen. Ukoliko bi neko pokušao dođe do poruke tako što će razbiti kripteks, bočica sa sirćetom bi pukla i rastopila papirić. Po jednoj od modernih teorija, Leonardo je u svoja najpopularnija umetnička dela sakrio tajne simbole i poruke. Istoričari umetnosti vekovima analiziraju Monalizu koja je navodno puna skrivenih poruka i znakova. Već i nije posebno intrigantan bio njen osmeh koji kao da se menja u zavisnosti od ugla posmatranja. Zbog čega se Monaliza tako zagonetno smeška? Tokom godina nagađalo se da je bila trudna, ali neki istraživači smatraju da je reč o tužnom osmehu koji pokazuje da je bila nesrećna u braku. Teoretičarka umetnosti dr. Lilian Schwarz iznala je najintrigantniju teoriju po kojoj se Monaliza smeška jer je autor uspeo da prevari svoju publiku, a tomu i dalje polazi za ruku. Ona tvrdi da slika ne prikazuje mladu lepu ženu, već da je to zapravo Leonardov autoportret. Lilian je pomoću kompjutera uporedila Monalizu sa pravim Leonardovim autoportretom i primetila da se crte lica savršeno poklapaju. Skeptici opet tvrde da je razlog podudaranja to što je slike radio jedan umetnik koristeći istu tehniku. Da li je Da Vincijev kod slučajan ili ne, procenite sami.